Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas je Marina ovdje, mala djevojčica. Pogledajte ljudi moji, danas u ovoj igrici trebamo da narastemo. Vidite ovdje ovu zvečku u rukama, igračku. Moramo ljudi da se igramo sa ovom zvečkom da bi zaradili pare i tako vjerovatno narasli. Prije svega ljudi, dođite obavezno danas u 2 sata na live. E tako, sad da vidimo mi, ovdje se jel tako prodaje? Jaj, bez veze, moramo mi kliktati ovdje do preko sutra. Ali ne može ljudi, vidite ovdje nakon... Jaj, nakon 100 godina. Šta mi ovdje možemo kupiti? Možemo da zamijenimo za unicorna, na primjer. 190 novčića. Neka, hvala. Mi ljudi moramo do preko sutra ovo ovako. A kako se... ovo se kupuje za robuxe. To nećemo. A, ljudi, jedva ovo ova moja Marinica. Vidite je. A, jes nekakva ružna, smiješna. Nema veze. Ajde, ajde, Marina, igraš se. 30 nam ljudi treba da skupimo igračaka, da prodamo, da bi vjerovatno dobili najbolju cifru. Sad ćemo da vidimo. Jo, još ljudi, ne znam kako se ovo kako treba igra. Polako, sve ćemo da skontamo. Šta se ovdje može kupovati? Mogu se kupovati vjerovatno ova jaja. Koliko ovo jaje košta? 2000! Nemamo mi para za to jaje. Ništa, Marina, ideš se ti igrat. E, sel. 105 novčića. Idemo da kupimo sebi sad neku novu igračku. Ona će nam vjerovatno više novčića donos. 24, 52, 110. Zaradit ćemo mi još 100, još 5 nam treba. Da vidimo koliko sad imamo. 112. Odlično. I onda ćemo potrošiti sve, ali nema veze. Hajde ti sad, Marina, kup sebi ovu hobotnicu. Oktopus. To, Marina, joj. Šta sad? Vidite, već 6. Da vidimo šta ovamo sve ima. Ovdje, ljudi, ovo neko selo izgleda malo. Joj. A, vidite, ovo se mora prodat. Boga mi, ovo baš nije nešto. Boga mi, vidite kako se ovo začas brzo skupi, a jedva se pare nešto zarađuju. 6 ljudi ovi se može... A kako možemo da kupimo ovo? Samo za robuxe. Pa kako ne može ljudi nekako drugačije da se kupi? Joj, hajde, nema veze. Klikći, Marina, klikći. Eto, prodala si. Šta sljedeće možemo da kupimo? Da vidimo, možemo li mi kupiti ovdje? Toys, Dena... Ajoj, ljudi. A kako ne možemo kupiti ovdje neki... veći kao kapacitet, ali ne može, moramo, znači pomalo. Hajde, nema veze. Hoćemo sad da skupljamo, koliko košta ovo jedno jaje? Ono košta 2000. Boga mi, ćemo mi to teško skupiti. Teško ćemo mi to ljudi skupiti, zato što... Vidite li koliko se ovo spo... Ne možeš više od 30 nikako da skupiš. Hajde, Marina. Sad ćemo u stvar... Ne! Šta se meni desi? Idemo to da prodaš. Tako, imamo 377 novčića. Sad ćemo da vidimo šta se sljedeće može kupiti. Ovo je 190, patka je 1200, 319. Evo, možemo kupiti ovo. Circle pop. Aj, onaj popit. Popit. Šta će ti pojesti popit? Ja neću ništa od ovog popita. Ovo je dobro, 3 puta kliknemo i već smo zaradili. Ajmo, Marina, 1. Jesam, evo malo narasla. Jesam, ljudi, vidite me, jesam. Ja narastem svaki put kako kliknem ovo. O, ima da budemo veći od ovog YouTube gaming maz, veći od ovih svih ovdje. Šta se opet smanju, vidite. A, kako vjerovatno prodam. Jest. Ljudi, a kako prodam, tako se smanjujem. Jo, ljudi, jeste ova igrica zanimljiva. Ako vam se ljudi sviđa, dođite obavezno danas na live u 2 sata da igramo ponovo. Gledajte popita ovo. Pišite mi u komentari jeste se vi igrali s ovim popitima. Imate li vi ovo? Ja, kad sam bila mala, nije bilo ovih popita, ljudi. Bile neke normalne igračke. Ovo, meni smiješno. Kažete da djeca stres nemaju to kad tapću. Šta stres prije, mama, kad nisam smjela spomenuti stres? Mati bi me još isto ukla, pa bi se baš onda istresirala. Joj, danas ljudi, sve djeca pod stresom nekim. Kakav stres prije, mati uzme prutić. I to kaže, sama sebi donesi prutić. Sama sebi ljudi moram ići donijeti prutić, a me mati stuče prutićem.
Nije me sad istukla, ubila Boga u mene, ko vola u kupsu. Onako me malo pucne po nogama da ostane. Kad idem na igralište da se igram, da drugarice vidi da je mene mama pucnula po nozi. Ja, nije bilo ljudi ovih popita, ovog pojesti popita. Mar pita, jesi gladna, jesi? Jesi žedna, jesi? Evo ti vode, hljeba i šuti. Šalim se, logično. O, ljud, kolika sam ja narasla. Sel. Šta nam je sljedeće? Možemo kupiti, ja mislim sad jaje. Oj. Aha, dobro je, hajde. Hajde, Marina, da zaradiš 2000 da kupimo jaje. Logično. Dobro je, zarađujem ja dosta od ovog. 30-ka, to, 1, 2, 2, 3. I prodamo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Još 4 puta, ljudi. Šta je ovo ovako me zeza? Idemo mi, ljudi, ovako. 1, 2. Može i tako. 1, 2. 1, 2. Ajde, broj, bre, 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 ajde, bože, ženo, brže malo. 1900. 2000, idemo kupiti jaje. Logično je. Šta? Hoću da kupim ovog zeca. Šta mogu kupiti ovo samo? Jaj, ljudi, ja ovo ne znam sebi ni kupiti. Neću ultra pet, hoću ovaj neki pet ovdje koji mogu dobiti. Ne mogu ništa, ljudi, nije ne mogu, ne znam ni kupiti. Obavezno dođite, ljudi, danas na live da mi vi pokažete kako se ovo kupuje. Ne znam ja ovo ništa. Idemo mi kupiti neku novu igračku. Oj, 1200. 1200 košta ovo ludo pile, ljudi. Pa ja onda na njeg jednom samo sad kad kliknem već je 30. Maja. Maja. E, moja Marina, šta si uradila? Pa sad ću, ljudi, samo kliknat sebe ovako na glavu. Hajmo mi da vidimo šta ima ovamo. 10.000 Candyland. Kako da to sebi otvorim? Najgore, ljudi, možete, ja ovo ne znam kako treba ni da igram. Ne znam kako da sebi ove ovdje, ovaj kapacitet, kako da ga... Ne znam ni ja, kako da ga sebi oslobodim da bude veći. To se ne može ovdje kupiti. Evo ja odem ovdje. Ranks nema, ljudi, ništa. Ništa nema. Jaj, bože. Ovo se sve kupuje, ljudi, za robukse. A nije. Aha, čekajte, čekajte. 4000, 3000, 2000, boga mi je skupo. 700 imamo toliko. Eto, sad smo mi to nešto kupili. Evo ga, ljudi. To, Marina, nisam vidjela, ljudi, ja sam slijepa kod očiju. Joj, slijepica mala, sad možemo da se igramo s patkom dokle hoćemo, ljudi. Gledajte vi ovo. Nikad prodat. Sad da bi, ljudi, ovo malo da brže može. Joj, to, Marinajo, to, rasti, rasti. Joj, ljudi, sad kad narastem ko konj, narastem gore do drveta, ko majmun, se verim. Već sam zaradila 1000. Super. Sad ćemo, ljudi, da vidimo. Hej, 7 mjesta, ja mislim, otvorilo ono, ne, 4 zarez. 4 miliona? Pa otvorilo mi se, ja već imam 4,4 miliona. A ne, možda kad budem imala 4... Joj, stres, stres na maks. Možda mogu sad. Ne mogu, moram možda imat 4,4. Nema veze, samo ti Marina klik će da narasteš što veća. Gledaj, ljudi, jesi mi dobar rusak. Vens. E, super, gdje se ono proda? Tamo, hajde Marinajo, hajde Marinajo. Dobro, nisam, ljudi, kupila jaje. Sreća pa nisam. Ovo, 2500 već. Već 2500. A ljudi, sigurno se onda može kupiti još nešto. Red noob, šta je ovo? Šta ovo znači? 2,1 milion. To se vidite. E, ovo se ne može kupiti. Nema veze, igraću se ja sa pa... U stvari, ajde, Marina, uzmi bolju neku igračku. Logično. Imamo 2,5 miliona, ovo je 4 miliona, ovo je 2,2. Ma može, bolje i to nego patka samo. Joj, opet ovaj neki ludi popit. Šta ćeš pojesti popit?
Neć ništa. Hajde, Toyland. Vidite, joj, koliko joj treba godina. 4800 ljudi, pa ja ovo neću nikad nakupiti. A taman dok ovako ja ovo po glavci svojoj klikćem ovdje, možemo mi pregledati ovamo šta ima. Ovo nam nešto nije zanimljivo. Ovo je food puta 5, ovo 20.000, 200.000, 20, dobro je, kontam 200.000 ljudi. Ne vidim ja dobro na oči koliko je ovo meni teško da ja igram. Poznate li koliko će sad narast, neću moći, zakačat ću gore za drveće. Ovo ljudi, ovamo sve preskupo, ne znam ni što idemo ovamo, samo će me džaba glava zaboliti. Hajde Marina, rasti, Bože, Petra, vidite ljudi, neće da naraste, pa neće. Obavezno ljudi, dođite danas na live u 2 sata, link vam je u opisu videa, ljudi moji, nastavit ćemo da rastemo, pa da budemo veći od Impadina i Šonadina i Krskadina i Marinadina, od svih zajedno bit će ova curca veća, vidjet ćete vi. Hajde ti Marina sad prodaj, ko je veći, vidi ovaj veći. Neću da budeš veći ti, ej, da ti bi. Oj, koliko se smanjim, ljudi boži. Oj, koliko se smanjim. Ali najgore meni što ono neće da brže ovo skakće. Neće pa neće. Joj, bože, playtime. Kills egg. Nemam ega. Neću ga nimat zato što je skup. U stvari nije zato što je skup, nego zato što ga ne znam kupit. Ja. Ne znam ja to kupit. Ajde ljudi moji, još malo da uzmemo neku novu igračku i to bilo to za ovaj video, ljudi moji. Nastavit ćemo danas u live-u, obavezno. Idemo da vidimo koju sljedeću možemo kupiti igračku za ovih 5, 5,4 milijuna. Da li da, ajde zaradit ćemo 5,4 milijuna i onda ćemo, to, bože milijuna, hiljade i onda ćemo ljudi da prodamo i onda ćemo da vidimo kakav, koliko ćemo od tog zapravo da zaradimo. Hajde Marinaio. Koliko je bilo? 5,8. Odlično, sad možemo to da kupimo, crveno. Gdje je crveno? Aha, evo ga, 5,4. Mi imamo 5,8. Kupili smo ljudi, šta sad? Fidget spinner! Uuu, znam, fidget spinner, to sam imala. Uuu, 88 ljudi zarađujemo od jednog klika. Pa to je, ljudi, odlično. Pogledajte kolika je Marina. Marinadin, gledaju koliki joj je glavadin. Joo, jest narasla. Ništa ljudi moji, obavezno dođite danas na live u 2 sata, link vam je u opisu videa, nastavit ćemo da rastemo, rastemo, sve dok ne porastemo, a vidimo se u nekom sljedećem videu, ćao!